Mile, ja ću vas iznenaditi. Prizvaću Njegoša, u dobru se ne ponesi. Tako je. To je suština stvari, jer ovo je jedna utakmica u nizu i očekuje nas već sledeće nedelje nova utakmica i naravno mi nemamo pravo ni zbog navijača, ni zbog, prvo zbog sebe, jer smo radili mukotrpno, ajde pripremni period 2 mjeseca, dugo traje, žestoko se radilo i onda treba biti u kontinuitetu, dobar u rezultatu, u igri i to podizati iz nedelje u nedelje. Naravno, nema podizanja, nego nam ovaj dobar takmičarski rezultat omogući da 7 dana radimo u lepom raspoloženju i da sledećeg rivala maksimalno respektujemo, ali idemo da pobedimo, naravno. Ono što je dobro, lakše je bilo igrati otvorenje, a utakmica otvorena veoma dobro na vreme, ali se i dalje igralo kasnije strpljivo. Pa naravno, to je ono što na čemu insistiram ja sa ljudima koji rade zajedno sa mnom u stručnom štabu, da to školsko ponavljanje mora da postoji i da se protivnik melje od prve do zadnje minute. Naravno da je fudbal se igra zbog navijača i ovo je na neki način, meni je drago što vidim da se polako fudbalski pirot budi i da se navijači polako vraćaju. Biću zadovoljan onog trenutka kada ovaj stadion bude onako kao nekada u neka dobra stara vremena, da Bog da se tako desi, onda je to fudbal pravi. Ali jedan detalj, kao nekada su Pirgosi skandirali Mile Tomić, tako da je to takođe značajno, a Istok nas je podsjetio na neka ranije vremena. Tako je. Bilo je dosta gledalaca. Tako je, hvala im naravno na podršci, čovjeku to uvek prija, to je nešto što daje snage da se istraje na ovom putu koji se zove povratak radničkog u što kažu, vrh srpskog fudbala, tako da imamo i veliku obavezu u odnosu na sve to. I za kraj samo da izdvojim još jedan detalj koji ste vi apostrofirali, a to je konkurentnost. Dakle, vidi se da tim može bez nekih, kad ih nema, ulaze drugi, evo danas je Momić iskoristio šansu na pravi način. Tako je, to je suština stvari, ono što smo pričali to polako počinjemo da pokazujemo i Ćirić je odigrao utakmicu kako treba i Đunić je odigrao kako treba, Momić je odigrao kako treba, prema tome bez te konkurentnosti nema nam života, ona tera na više, na jače, na bolji rad, kvalitetniji, tako da svi su ti momci u igri, imamo 25 igrača koji čini mi se da svi željno očekuju da imaju mesto u timu, a ovi koji igraju neka ga čuvaju. Kopaonik uzimamo kao nešto što je dobro i okrećemo se sledećoj utakmici. Život ide dalje. Naravno, respekt prema ekipi sledeće nedelje prema Trgovačkom. Imamo 7 dana da se fino pripremimo u dobroj atmosferi jer je sve lakše raditi kad se pobeđuje. Da radimo dobar mikrociklus od 7 dana, se dobro pripremimo i kažem uz dužno poštovanje i respekt prema Trgovačkom, ali idemo dalje da probamo da pobeđujemo iz utakmice. 7-1 iz 2 utakmice, čestitam. Hvala lepo.